But that's it. Šta misliš da se ja sad uradim oko desetke, onako dobro i da onda ne moram ništa, vrati, ceo dan, da onda sam ko bubica? Nemo, vrati, moraš da razvučiš to, vrati, doći će posle čopa, nemo. Koja je on, vrati, koja je on pička, ja mu našao šljaku sve, on me ostaje u suvom. Nema, vrate, nema seraš, bre, posisao si 100 tona dopa, si imao sve si posisao, vrate, strpi se dok ne dođe će opet. Spavam, vrate. Lepa! A! Samo da znam šta jedeš kad si tako debela, majke ti ga nabijem. Ja. Ti imaš problem sa zdravljem. Zini. Ne. A... Ti nemaš ni jedan kvaran zub, bre. Ti si monstrum. A? Hoćeš da jedeš? Jok ti ćeš. Kafu si mi skuvala, lepa, sa vodom kojom pereš sudove, majke ti ga nabije. Hoćeš da me otruješ. Ćutiš, ćutiš, al truješ. Evo. Lepina gibanica. Takozvana slinavica. Napravljena od onoga što ne može da se baci jer nije ni za bacanje. Bolje sam jeo na mardelju, bre, nego kod tebe, lepa. Ti u gibanicu stavljaš direktno iz pomijere, majke ti ga nabijem. Moja Zora, ona je kuvala kupus da miriše ko torta. A gibanicu da tražiš od zlatne ribice, majke ti ga nabijem. Lepše. A? Dobra ti ova gibanica. Samo se razlači ko žvaka u pičkovaću.
daješ detetu da jede ovo. Ona je uzela sendvič. Pa nije ni čudo što dete jede sendvič kad je majka ne zna da kuva. Nije ona mala, može i nešto sama, brate. Šta si rekla? Nemoj da se nerviraš, nemoj, ajde. Majka ti ga nerviram. Pa dovoljno mi je da gledam tvoje develo dupe pa da se nerviram. Nemoj. Ja sam osuđen čovjek. Šta je... Dosta... Malo. A ujet... I pusti. Aha. To. Možda se napravimo da nismo tu, a? Mogu ja da isključim ton, neće ni da provadim. Ne, ne veze. Pusti je, on se ne... Evo te, evo mi ova tražnica. Da. Maca, ne. E? Jesi vidio kako je lep dan danas? E? Ajde, idi prošetaj, udahni malo vazduh. Pa to. Ajde, pali. Maca, ne. Našala si nešto. Jao, evo stigla moja draga sestrica. Ajde, izvoli dušo, izvoli. Izvoli, uđi. Sedi ovde. Jesi se umorila, dušo? Pa da znaš da jesam. A što vučiš tolike stvari? Pa zato što sam došla da živim kod tebe. Kako to? Pa tako lepo. Ja nisam to tako shvatila. Važno da si sad shvatila. A ja htjela popodne da te vodim u zoološki vrt, ali sad kad nameravaš da ostaneš duže... E, sestrice moja, ostajem do kraja života. Molim? E, pa Ljušo, draga, neće moći tako. Morat ćemo mi nešto drugo da se dogovorimo, znaš? Ma ko tebe, bre, šta pita? Ja sam ti starija sestra. Pa to nema više nikakvog značaja, ja sad imam svoj život. Jeli, koji život, vidim, bre, izgledaš bolje nego pre 10 godina, onaj tvoj.
te oglodao do koske. Znaš šta, nisi ti u poziciji, draga, da sad meni govoriš takve stvari, znaš? Jel? Da. A u kakvoj sam poziciji? Kaže, u kakvoj sam poziciji? Nemam para, nemam zube, deca me isterala iz kuće, onaj moj u stare dane otišao u šumu. Ajde, molim te, nikad nije, ma nikad nije ni valjao. Uvijek je bio loš. Bolji od tvoga. Ma nemoj, bolji od moga, malo sutra. Jest. Ma ajde, molim te. Trofnice. Osjetila si, jel da? One tvoje omiljene od kiselog testa. Hoćeš da skloniš ove stvari, molim te? Ti nešto ljuta? Ma nisam, brate, nisam. Zašto? Vidim da si nešto ljuta. Pa nisam ljuta, šta je tebi? Ja se trudim. Znam, znam. Ajde, popij nešto. Ja se baš trudim. Tebe, tvoj knez, voli. Iako bi te neko ružno pogledao, lepa, jebo bi mu kevu na šrafciger. Ali ja moram da te kritikujem, lepa, majku mu. Ja se trudim da oplemenim život. Nije uvek bilo tako. Nije. Držao sam te ko princezu, majke, ti ga nabije. Bila si okićena, obučena, podignuta na štiklice kao lutkica. Ali si uvek bila kilava, jeba. A ja viknem ti se usereš, a te tresnem ti nestaneš. Nisi bio kod kuće. Nemoj da me prekidaš. Jebe, lepa, mogu da uradim 100 zgibova i 200 sklekova dok trepeš. A ti moraš da... Kad se vratiš sa pijace, da uvatiš vazduh. To je, bre, ne kultura. Pa nije mi do kulture. A do čega ti je? Da zaboravim, eto, to mi je. Šta da zaboraviš? Majke ti ga nabijem! Mrš u sobu! Mrš! Milo ti je što me vidiš, a? Aha. Digo ti se. Sad će da padne. Viš da neće. Ja ću da ga spustim snagom volje i koncentracije. Zašto? E, aj se ovaj pljugu ujedno. Zašto? Baš mi je drago što te vidim. Aj, odgovaraj na pitanje, Džigi. Ne, mislio sam svašta i baš mi je drago što si živa i zdrava. Šta si ti kurac mislio, a? Ja sam mislio će čopat, izbije zube. Što bi to uradio? Pa zato što ste onda otišli kod njega na gajbu, pa ste šmrkali, pa ste se jebali, pa si ti rekla kako te boli glava i onda te ovaj čelavi kepa kao vozio kući i ti uzela onaj štek tvoj od 100 keka i onda si izašla na onaj drugi ulaz tamo i onda te onaj baja
čekao posle što te je vozio za Prag. I ti sve to znaš. Znam sve. Onda je posle dva dana došao ćopa kod mene i napisi i kaže, sad ću da je ubijem majke moje, ubit ću 100%. Šta si ti rekao njemu na to? Ja sam mu izbio zube. Čestitam. To te pali, a? Realno. I znaš šta je ilo žešće bilo? Onda je on došao kod mene i bila neka tekma na telki i on se napio i skinuo ovu potkošulju i pao na flašu. I onda je plako ko dete, malo je plako. Dirljivo je, evo se. Pa ne možeš to da radiš ljudima, ne možeš. Evo, draga moja, stigla kafica. Ja sam baš malo pre nego što si zazvonila skuvala, znaš. Tako. Ljubilice moja, dobro. Lepa! Gdje će ja? Možda se zadržala s društvom. S kakvim društvom? Ne znam, mora da ima neko društvo, ima 16 godina. Koji kurac ti potežeš godine? Ajde, samo sam rekla. Ima 16 godina i ti bi da je udaješ. Ma samo sam rekla ko bi da je udaje, ajde. Ti da ćutiš i da gledaš svoje posle u kujini, majke ti ga nabijem. Živi dete među četiri zida. To nije dobro. Za koga nije dobro? Ma, nije normalno. Ne. Koju si ti pamet? Posisa ti meni ovde dobro, pričaš šta je normalno, dobro. A šta nije. Da, tako je. Pusti. Dobro, pusti. Teško. Imaš mnogo udžbenika. Dva dana nije vidio svoje devojčice, svoje majlene. Koliko si imala časova danas? Šest. I
Jesi imala fizičko? Da. Da? Znači, zagrejana si. Kaži mi, jel ti se tresu sikice kad trčite tamo na poljani? Neću. Neću, pusti me, neću. Vaš, alo bre! Šta glumiš ti? Nemoj da vičeš. Šta glumiš bre? Si normalna? E, mala, ajde. Ajde, idi. Što? Doći će Ćop. Šta, radite sa Ćopom? Ne, mi radimo za Ćop. Nemoguće. Mala, radimo za njega, za sitne pare i za loš dop. Aj, pitaj mene nešto. Pitaj me koga volim najviše na svetu. Znam ja koga ti voliš najviše na svetu. Ti najviše na svetu voliš svoje dupe. Pogrešan odgovor. Mizeri, mala. Nikad mi nije bilo lepo kao sa tobom. Ne seri, mala, ne seri. Doći, doći. Ja moram. Ajde, ljubite, smiri se polako. Neću. Ajde, ti lepo sa mnom, ajde, ti lepo. Lepo mi je. Jeste, po čemu jedno problem? Pa problem je, hoću da jedno uradim u krevetu, to neću ovde. Radit ću. Kad? Sutra. Evo, burazir mi dođe jedno izlaženje zgabe, može sutra. Evo ruke, obećam. Sutra. Sutra. Šta radite to? Pričamo. Pitam tebe, majmune! Ništa, gospodine. Malo smo se šalili, samo ništa. Ti bi da se šališ malo sa mojim detetom! Majki ti ga nabijem! Ne! Tata! Tata! Pa,
te, brate, tako iz prve da zmekneš. Tata, dobro, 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 dobro. Doći, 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 doći. Evo, evo, u redu, u redu, doći, doći, doći. Doći, samo doći, doći. Doći, doći. Ne, slušaj me. Ne, polako, polako, dok je što, dok je što, polako, polako. Moram da ti kažem nešto, da ti kažem. Priči, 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 slobodno, slobodno, priči. Kasni mi menstruacija. Dobro, dobro, dobro. Kasni mi menstruacija. Koliko? 4 mjeseca. Kako to? Ne znam. Nisam znala uopšte. Mislim, mislila sam da će da ti znači. A šta ovaj to? To su stvari ovaj, s kojima treba pričaš ovaj... Mislim, s Kevom treba pričaš o tome, ovaj, te ne sa mnom, znam. Snajka, zašto ti da kuvaš nešto? Znam. Šta? Sve živo. A znaš lovačku šnicu? Jebi ga, ne znam. Kako se to pravi? Šta? Pa lovačka šnicu. Brate, odeš u lov, razumiš sa ortacima i staviš pušku na rame, vidiš životinicu, brate, u šumi, puf, napadne mrtva, ti dođeš, izvadiš svoj rambo nož, ubodeš, rasporiš, izvadiš ove iznutrice, izvadiš debelu šniclu, brate. Onda tu šniclu uzmeš da... Da, ću pa, brate. Onda to uzmiš lepo, baci jedno mesa, baciš tiganj, mnogo ulja, to malo pržiš. Znam ja, brate, kako se pravi lovačka šnicla. Gde si, brate? Gde si, brate, šta ima? Evo. Domaćinska atmosfera, a? Dođeš mi još, brate. Sutra. A lova? Tu jebote. Ali malo, brate, gde si Ćopo, dobroveče, kako si, jesi dobro? Zovi ako neka frka, Ćopo, tu sam. Ćopo, brate, ovaj, ako imaš neki problem, zovi, brate, ako neka frka. Pa hvala ti, brate. Si živ, brate? Jebeš nešto? Redovno, a? Gde si, mala? Gde si, ljubavi moja kurvinska? Što si ustao, Džigi? Se bijemo, brate.
A? A mi za glupo si bio zbog pičke, vrate, ali dobro. Aj neke druge stvari to, zbog ribe je malo glupo, a? Ajde, seri, majke ti. Nećeš. Ajde. Ajde, seri, majke ti. I da ti kažem i ovo, kad je moj baja dolazio u Beograd, morao je da spava na klupi u parku, jer gospođa nema za njega mesta. Pa morala sam da mu kažem da ode. Nije uopšte odlazio na fakultet. Noću se kasno vraćao i onda ga još traži i milicija, pa šta sam mogla? Mogla si da ga usmeriš na pravi put, eto to si mogla. Jednom je doveo neku devojku. Da te Bog sačuva na šta je ličila. Ja je poslužim rolat da pojede, a ona pojede onu sredinu, a obrise ruke za moj stolnjak. Ja mislim da je bila pijana. O, mnogo si fina, znaš, pa i ti ništa drugo i ne znaš, nego samo da napraviš taj rolat. Dlaka, majku ti jebem! Ne znam odakle. Što ne znaš odakle? Pa sa tvoje raspole ćupe. Pa ja stvarno ne mogu da razumem, lepa, tebe, majke ti ga nabijem. Pa imaš tri dlake u glavi, od te tri uvek se jedna nađe u mom tanjiru, jebi ga. Ovo nije moja dlaka. Nego čija je? Nije moja. Šta je ovo? Hej. Pitam te šta je... Ovo. Jagnjetina. To je dlaketina, majke ti ga rabijem. 100 godina imaš lepa, 100 godina. Ali ne znaš da kuvaš. Ništa ti ne znaš lepa, majke ti ga nabijem. Daj da ti stavim oblog. A nije to ništa. Aha, gadno te udesi. No ja sam, ne. Gadno udesi. Jeste, jeste. Gadno me udesi. Jeste. Peder mali, ne zna ni da udari kako treba. Vidim što ne zna. Da. Zove mi dete. Zove je. Ona uči. Kažem ti, zove je. A spori ću podostati, ajde. A šta je kazala kurva? Mama ti je kurva. Tačno, mama kurva, oca ne, evo. Djavo mi pod prozorom peva. Ti, brate, kao da si neki pesnik, je, brate, svaka čast, brate, svaka ovoj... Još malo ti napravim, a? Ne, brate. A, bato, hoćeš tebe da zveknem? Sam ću, brate, sam ću. Još ti je neka dirljiva ekipa, jebot, ima ti... Ne, prekini, bre, prekini, učuti, prekini, bre. Vidi, ja idem s malom. Neću. Ko je tebe što pitao? Pa ne možeš da me nateraš. Pa neću ja tebe da teram, si ti normalna. Tako, Džigi? Što bi ja nju teraju, samo platim. A? Koliko da platim, jel? Šta misliš ti, koliko, a? Ne veš napolje. Aj, marš napolje. Siso, marš napolje. E, što? Idem, marš napolje. Što? E, napolje. Pičko, ajde. Pa, ajde, pusti to, pa mi reci što. Ajde, napolje, pa, pičko, recimo, što? Ajde, napolje. Što, ajde, što? Napolje, ajde. Pa, što? Napolje. Što je se je primjena gajba, hoćeš da štitiš ti, ja? Napolje, pičko, ajde. Hoćeš da štitiš? Ajde, marš napolje, pičko, ajde. Ajde, ajde, nema šanse, e. Nema ono šanse kod tebe, razumeš? Ti si, brate, dobar. To tebe jebe. Nema šanse.
Vidi, ja ti činim uslugu, stvarno. Znači, ja ću te rešim bede, ja je prihvatam onaka kakva je ona. A ti je ono, ti je drži u glavi onaka kakva je bila s 14 godina. Ste se vi voleli dok ste bili mladi. Učuti više, učuti više, bre, evo te slušam, učuti! Filoš me dopom ovde, ne mogu se maknem bez tebe. A ti se plašiš. Ja se plašim. Ti se plašiš i nema veze što se ja mrdeljo zbog tebe. Ja bi to uradio za svakog, ne razumeš? A ti se plašiš, ja se ne plašim, pičko. Ja mogu na 150 da krenem, pičko je jedno. A možeš, a? Ja mogu na 150 da ti se plašiš. Ima jedna stvar. Dobro, ajde, pusti ga, ajde! Ajde, molim te, Ljušo, ja znam da je tebi bilo teško. Žao mi te. Žao ti je, ajde, mi žao. Šta je, bro, dve babe, zar nisi rekao će biti jedna? Ne veze. Ja, sinko, ti moram mnogo da si grdam kad imaš tu masku. Šuti, bre. Ne vredi, sine. Možeš ti da kažeš 100 puta čuti, možemo svi da popadamo mrtvi, ona će i dalje da priča. Inače je dobra osoba, samo naporna. Hoćeš ti da ja tebe malo naporno zadavim? Ajde sad lepo da nam kažete gde stoji pare, zlato i nakit i tako te stvari. Ajde budite dobro curici i nemojte da nas lažete. Pa odakle tebi dete ideja da ja imam pare i zlato? Ja nemam ništa. Lažem. Ajde, ustaj! Ustaj tebi! Ja ne mogu, sinko, nemoj, molim te da me teraš. Ja imam reumu. Znaš, jedva namestim ovu jastuću ovde da me bude udobnije. Sedeće, baba, mirno. Samo nemoj da me vezuješ. Ko pominje vezivanje? Niko nikog neće da vezuje. Pa, otko znam, ja sam mislila da vam to spada u proceduru. Jel mogu ja da sednem? Sedi, baba, ajde. Šta sad ima ona da sedi, bre? Pa neka sedne, bre, jebote, možda ima slabu bešiku. Šta ako si prepiša, ne di Bože, pa ima da smrdi, ono. Bravo, sine, hvala ti, naravno. Šta bi? Što ga udari? Jel ne daj Bože mrtav? Malo. Moram da vas pitam nešto. A pitaj. Evo me, tata. Učiš? Učim. Šta učiš? Fiziku. Uči fiziku. To mora da je jako lepo. Teško je malo. Mene boli glava, ćero. Pa bih da te pitam da li sam video ono što sam video ili nisam video. Ćera mora da uči. Pa kad sam ja tebi smetao da učiš? Pa dok si ti učila, ja se hodao na prstima. Donesi mi knjižicu. Šta radiš to? Što je plan? Šta radiš? Ti lepa da začutiš! Nemoj! Da začutiš! Ima sve zube da ti izbijem, majke ti ga nabijem. Jesi čula? Nemoj dete da frustriram sad. Evo tata. Ja, ćero, nisam davao ni 5 para za školu, ali ja sam muškarac. Žensko dete mora da izuči škole da bi ljudi poštovali. Kapiraš? Znam, tata. Ja ti ne dam da se makneš upravo zato da izučiš škole. I onda si svoj čovek. Jednog dana kada budeš doktorka na svojoj gajbi, zoveš me i onda dođemo... Ja i tvoja raspala majka, dođem oko tebe na gajbu. Pa nas onda sedneš u dobra kola. Ima tvoj tata tebi štekić za makinu. Ajde, ćero, ide u sobu. Od ko ti praviš raspored ovde po sobama? Dobro, mislila sam da si završio, šta je? Ma nisam završio, usred sam rečenice. Jebi ga, nemoj da me prekidaš. Majke ti ga nabijem, usred sam rečenice. Sedi.
Pa i sad ovo, znači... Šta se, a ti me dobro slušaj, ispravim ako ja negdje grešim, važi? Važi? Znači, šta se desilo jedne olujine noći sa našom malenom princezom kada je ona odlučila da napusti moj stan i da ode sa Bajom? Pa, brate, silova je Baja u bulju, to svi znaju. Se smeješ, bre, čupu i bre, nemoj se smeješ, nemoj da me šutiraš. Nemoj da me šutiraš. Dakle, gdje sam sad stao, jebate? Baja u bulju, brate. Da, znači, naša malena princeza, pazi, ovo ti je ono pitanje za milion dolara, Džigi. Naša malena princeza je učila jednu jako dirljivu stvar, a to je da će da sa svojih 20 godinica ona preuzme život u svoje ruke. Tako, tako. I za to je trebalo da je pomogne Baja koji, eto, jebi ga, čovjek se zaljubio, te hoće da je jebe, sprema na sve i to. I sad taj Baja je odvede u Češku, Prag, nađe čovjek stan, šljaku, dobre pare. A čekaj, ti rekla ona si, jesi ti njemu, ti znaš se ona navukla? Nebitno. Dakle, u jednom trenutku naša malena princeza počne da zajebava Baju i on šta će čovjek počne da je valja ortacima. Pičko, jedno, jesi morao da kažeš, a? Jebote, ja ovo radim sve zbog nas, koji ti kuraci. Mislim, mi smo ekipa, naš četvr. A? Da. I a. Baš ti dobro stoji to, brate. Meni, a? Vidi, ja palim sad. Našom princezu. Teško, brate. Ture umu, kad imate. Šta radite? Pa šta sve ne radim, ne pitaju. A zašto tebe to interesuje? Ja imam isti taj problem. Pa ti si mlad, čoveče. Da jesam, gospođo, mlad. Da, ali ja zbog prirode svog posla već godinama niti spavam kako treba, niti jedan kako treba. Ja. A prošle godine sam preležao jako težak šarlah. Na šarlah udara na kosti. To je tačno, udara na kosti šarlah. I to sam ga na nogama preležao, da vam kažem. Bravo, da. Ja sam mislio da imam alergiju na jagode. I ja prestao da klopam jagode, ono sve gori i gori. Na kraju sam se samo sručio na pod. Au, jesi možda za krofne i kafu? Može. Odmah ću ja. Gorča kafa. Može. Gledao sam juče neku šupačku američku seriju koja je kao glavna fora da roditelji razgovaraju sa decom. Majke ti ga nabijem, pa nemoj da treseš u tanjer, evo ti piksla jebat. Očisti sa to, jebat. Očisti. Jel, mama. Ja bi sada da razgovaram sa tobom. Važi? Važi, tata, ajde. E, dobro. Dobro. Jesam ja ono na terasi video ili mi se samo pričinilo? Video si. Šta sam video? Pa ne znam šta si video. A ti ne znaš ko zna. Jel možda zna onaj majmun? Majke mu ga nabije. Pusti taj pištolj. Samo ga malo čistim. Bože. Nemoj lepa da sereš. Ajde. A ko zna ako ti ne znaš? Nemoj. Znam ja. I? Šta i? On mi je dečko. Eto. Dečko? Dečko. I šta radiš sa njim? Kako to misliš šta radim sa njim? Pa te vodi u bioskop, u šetnju i to. Pa kako može negde da me vodi kad ne smijem nigde da idem? I gde si se ti ono sastajala sa tim tvojim dečkom? U hodniku.
i na terasi. U hodniku. U hodniku. Dobro, dobro. Si dobro, dušo. Nije mi dobro. Dobro. Nije mi dobro. Dobro, dobro, ajde. Tebe da bijem ne vredi. Čeru da takav ne mogu. Tata. Pevaj lepo. Nemoj, tata. Pevaj lepo. Neću. Nemoj, nemoj. Nekad si lepo pevala. Ne pevaj mogu, onu stvarno, znaš. Ne mogu, nemoj, pa bre. Pevaj ne mogu lepa, da majke ti ga nabije. Pevaj! Uzmi sve što ti život pruža, a nasi cvet sutra uvela ruža. Ajde! Jesi čula sjedi kako ti je majka peva? Jest, čula sam. Jesi spavala s njim? Jes. Jel ga voliš? Dobro, nemoj, molim te. Volim. Uf. Nemoj, molim te. Nemoj, molim te, nemoj. Sad ću drugare da zove. Ne. Svi će da dođu. Nećeš. I nemoj. Svadba će da bude. Ma kakva svadba? Ne. I majmora ću da dovedem. Ima odmah da je ženi. E, nećeš. Šta si rekla? E, nećeš, tako smo se mi uzeli. Jeste, ćero, tako smo se mi uzeli. Ja sam prevrnuo jednom tvoju majku kada se vraćala iz škole. A njen otac, oficirčina. Majke mu ga nabijem, natjeru me da je odmah oženim. Čuti bre. Šta je ćeri? Nemoj da vičeš, nije mi dobro. Jeste, nije dobro. Nemoj. Što si nemoj. Tako pusti. Nežna? Pusti. Ličiš mi na tvoju raspalu pusti. Majku. Nemoj. Majke pusti ti ga nabijem. Pusti je. Pusti je. Ti moći da je jebeš sad, a? Jel bi mogo da ti se digne, brate? Ona je profi, razumiješ, on se jebe za pare. Jel bi mogo da ti se digne? A? Razumiješ, Džigi, nije, brate, ona više ona devojčica koju... s kojom si ti vodio ljubav šta ste radili. To je sad, brate, neka druga priča. Ona je profi, brate, jebe se za keš. Ja mi donesem što pijem, pošto nešto razgovaram. Jeli, Džigi, jel bi mogo da je jebeš, jeli? Čuš što te pitam, jebote, odgovori mi, jel bi mogo da je jebeš sad, posle svega? Ajde. Pali napolje. A vidi, tebe ne palim ja nigde. Znaš, jedini razlog što sedim ovde i što trpim ta tvoje sranje, te što neću vas pobijem, jebem li vam mamu u pičku s njim. Sađi napolje, majmune. E, a macan, aj sedi dole. Aj sedi dole, jebote. Pa jebat ću vam mater, tebi ću da jebem mater. Čuješ, pičketinu, jedem u pojeću. Ajde, sedi, sedi! Šta ti koj kurac hoćeš sad, a? Šta izigravaš ti sad ovde? Koji ti kurac, jebote, ovo je tvoj život, Žigi, jebote, nije neki film. Šta hoćeš da overiš? Njega treba da roknovi, ćebi ga nađe neku bogatu cupi, onda koga boli kurac, ja ću da teram ono dok me ovo služi, šta onda, a? Vi ste debili. Sjebat će vas ćelavi kepa i šta onda? E, a onda će da te kara ćelavi kepa. Mamu, jebem. Mamu vam jebem kurvinsku, tako je govorila tvoja keva, mamu vam jebem. E, da, vrete, kad je bila na 2 litre vinjaka, treba. E, a bila je gotivna. Jeli, vrte, kako je bila? A, pa, vrete, gotivna. Gotivna. Jeli, Ljube, znaš da ti maca cepu kevu? Jeli, Ljubav, jel ti znaš da ti imaš najmanji kurac koji sam je ikada u životu? E, dobro, dragi moji narkomani i dragi moje kurve, vreme se razmilazi. Sve ću da vas pobijem!
Sedi, sedi! Dobro što je bir, si normalan ti, jeli? Jeli, Džigi? Šta biješ, jebote, pa dobro, žena si jebe za pare, pa nije to najstrašnija stvar na svetu koju mogla da uradi, si normalan, pre, jebote. Pa koji ti je kurac, jebote? Ljubavi, je li te tuku nekad ranije, a? Je li te udario nekad, jeli, Ljubavi? Pa Džigi, jebote, stvarno, aj reci mu, slobodno. Slobodno mu reci, slobodno mu reci, koji ti je kurac, bre, jebote, pa reci mu. Ajde. Ti si gora kurva od mene. Pustio si da te sjebe ćopav i nikad nisi bio gladan. I sad sam gladan. Ljubavi, i sad sam gladan. Pa to možemo da zovemo dostavu ako hoćeš. E. Ajde. Ajde, idi po grickalice. Pivo, a? Normalni, bre, vrati se nazad. Vrati se nazad kad ti kažem, jebem li vam, bre, mamo, svi sa mnom zajebavati. Si normalan ti, bre, jeli, bre? Si normalan, bre, vrati se nazad. Ljudi, evo, nije važno! Si normalan, bre, koga ti zajebavati? Ćopo, nije važno čija sam riba, bre, pusti, to smo ekipa, se volimo mi, jesi rekao to. Sve u redu, jebate, pa nije važno čije sam ja riba, evo. S kim si ti zajebavaš? Evo, sve u redu! Sve je u redu, evo! Sad ću ja da se sredim. Sve je u redu, bit će sve u redu. Dobre, to je dobra ideja. Nikad ti nije stajalo to psovanje, nikad. Aj, ta boja kosi ti ne stoji, jebi ga. Čekaj, vidi, dobra je ova ideja bila ovo s grickalice, znaš? Ne, ovo je stvarno super, a? Znaš kao, idi, gladan sam i to. Sine, da ti kažem ja. Ona što pravi krofne, to ne može niko. To su najbolje krofne. Ja probala. Moja deca probaju kao John. Ja ne znam ništa. Ja samo krompir ispod sača, pitu i tako. Gibanicu i... Mnogo pričaš, baba, to me smara užasno. Evo. Šta bi, Ljuš? Zaspala je malo. Uznemirila se zbog krofne. Od uzbuđenja je zaspala. A jo? Što su dobre krofne? Od kiselog testa. Svaka vam čast. Što ste rekli? Šta radite kad me stegne? Pa šta nisam radila, mazala sam neke kreme, neke pomade, stavljala obloge od kupusa, injekcije primala, ništa, ne pomaže ništa. I ništa? Ništa. Strašno. Strašno, strašno. Mene je jednom tako steglo bilo, kravatu nisam mogu da vežem. Kravatu? Pa ti znači nosiš odelo. Baš je to lepo. Jeste. Mladi muškarci danas izbjegavaju da nose odela. A greše, to je mnogo lepo. Odelo bilo svečano ili obično ili neka sportska varijanta, svakom muškarcu to dobro stoji. Moj dragiša je 40 godina nosio odelo. Bez odela nije mako, on je bio inače inspektor, išao je po školama, po unutrašnjosti, uvek odelo i kravata. A bio je pravi gospodin. Uveče bi stavio neku kapicu na glavu da mu kosa bude ujutro onako fino grgurava. Ceo sat se spremao pre nego što ode na posao. A kako je samo mirisao, Bože, Gospode, kad se setim. Uvek je bio u novom i u čistom. I ti, baba, mnogo pričaš! Thank you.
Sećaš kad si zaglavila? Da. Pa se je nosio... Svud se je nosio po kraju. Jesi te nosio gde god si išla? Ja, svi mi se smijali po kraju, a ja je nosio čopo 2 mjeseca je nosio na rukama. Čopo, nisi bio tad tu, ti si išao na more, a mi smo odišli na planinu i šetali i brali cvijeće i mala procvetala. Znaš kako je procvetala, a macan pojevo pola ženskog osoblja u hotelu i 4 metra trudnoće, brate. 4 metra I sve je bilo dobro i mi odemo kod doktora i kaže doktor, ovo nešto nije u redu. I onda ustanovio da smoka je bio ono mjesec dana. Mi uzeli neke 25-ice, neke datule, nešto zaboravili i oni očiste tu odmah. I mala tela se rokne. I ja onda zaglavim Marde, jebi ga. I ostavim ovu malu lepoticu, ostavim, jebi ga. Nisam ja razmišljala ni sekund, Žigi. Ni sekund. Kao ono... Neću da rađem pelene, to kao... Drugi život, piške materine, ni sekund. Samo sam tebe videla. Cijel život, sva ta čekanja da dođeš. Šmari Kevini, kad bi me spizdala punom šakom prstenja. Vola bih. Da imam dete. Vola bih da nisam gustala ta sranja. Ko sad lepo spava? Niko. Tamo sam radila svašta i nije me briga uopšte. Vola bih samo... Zaspim lepo. Mogu te volim. Mogu te volim. Mogu te volim. Prošli ste vas dvoje dirljivi jebote, ono, zaplakat ću majke mi milke. Mnogo bih volila da osjetim kako je kad okine. Nemoj da sereš, mala. Molim ti, nemoj da sereš. Ajde, daj mi to, pa idem. Hoću da rodim bebu i da upišem fakultet. Tako je. Ti ćeš da studiraš, a ja ću ti pomoći. Ja ću da čuvam bebu. Ja sam
uvek volila da bude mlada baba. To je baš lepo, tako to je najbolje. Mogu ti pomognem da radim sada, dok sam u punoj snazi, to je... to je baš lepo, to je lepo. A otac? A? Koji je otac? Mog deteta. Ko ga voliš? Ne znam. On tebe li voli? Ne znam, mama, mislim da... Ne. A eto šta će ti on? Ajde, molim te, ti samo da završiš škole, budeš svoj čovjek. A onda ćeš već nekog naći. Ma daj, kao da će sve biti u redu. Kako neće? Ma daj, molim. Biće sve u redu. Neće ništa da bude u redu. Biće sve u redu. Ništa neće biti u redu, ništa. Nemoj, molim, biće sve u redu i nemoj da plačeš. Nikad nemoj da plačeš. Viči, vrišti, ali nemoj da plačeš. Šta je sad ovo, bre? To se dere, ovo je tvoja mala sisa. A ubrati će ovo. Evo ti ne bi verovao koliko ima dobru sisu, bre. Brate, to nisi vidio u životu. Brate, ili Jolly? Ma joj, bre, kakav Jolly, bre, niko nema sisu ko debela Jolly. Jolly je bila gotivna. U, jeste, bre. Što bila, evo te. Šta sad, pa što, šta je, što je bilo nije, a? Ubila se. Skočila s brakom. Treba da zna. Ma jok. Ma mama treba. Ne. Ti ćeš njega jednom dovesti kad on bude star i sam. Dovešćeš ovako svog sina kod njega, pa ćeš njemu da kažeš... Čaj! A? Pa mnogo gledaš serije. Jo, kako je ovo lako. A? Nisam znala da ovo može da bude ovako lako. Ti si moje sunce, sunce moje. Šta se desilo, jel? Pao si u nesvest. Ma ne seri, bre. Alo, pazi kako pričaš. Probaj krofnu, krofnik ide. Jesi li... Ne znam. To je problem s babama, jednom ih udariš i gotovo. Pau, brate. Mnogo mi smeta to, brate! Brate, brate! Čovjek u poslu mora da ima nekog stila. Mora da ima nivo. To nas razlikuje od životinja. Stil. Evo vidiš ti, na primjer, sad kako izgledaš. Šta sa tebe razlikuje od neke živine, majke? Izgledaš ko prase, neko još svinje imaju tako kožu sličnu ljudima, krv. Ja mislim, stvarno ne razumem. Ne mogu da verujem, brate, da si jebao ovu debelu Jolly-a. Majke, što, brate, što? Ne mogu da verujem, majke. Te, brate, ti nisi jebao. Ja sam nju, brate, mnogo gotivio. Mnogo. I stalno sam je terao da mi kaže ko je onaj govnar, brate, što je sjebao onako. Ali nije tela da mi kaže. Bilo je samota, brate. Bilo je samota, brate. Znaš ti, Žigo, ja bi njemu, brate, Ja bi njemu, brate, pucao u nogice, bi mu pucao. Ne, brate, ja bi mu, u tuki bi mu odsekao. A što, brate, šta je bilo to?
Vrate, zato što se debela nešto nagutala nekih pilsova i otišla nešto u park i zaspala. I onda mala otišla kao da je nešto probudi, ovo se isporačala na ruku i kao sranje, razumiješ, i onda je nestala, ja nemam pojma što se nije, vrate, to ne, bitno, Džigo, vrate, nego neki, razumiješ, matorac je napio, vrate, ko svinju, i odveo neko skladište, zavezuje, vrate, za neki stup, doveo ortake njih, vrate, desetorica se ređala na njoj dva dana, ne zna šta su uradili, gasili pljuge, vrate, po telu, u pičku, ne zna šta su uradili, vrate, ona na kraju flipnula, nikad se nije oporavila. A sve, kad je bilo? Kad je bilo, pa davno je to bilo, ja, ovo je mala, možda imala 15, ja sam možda 17 imao. Nije, Džigo, nije, vrate, ovo je moja generacija, što znači da je, to, znači 16 godina. 16 godina. Tako je legenda, a? A pa pušika, čopo, pušika, ono, klasična pušika, brate. Pušika, brate. Ma neću da jedem. Ajde. Neću da jedem. Će ti majka napravi nešto drugo? Neću ništa drugo da jedem. Mislim da više nikad neću da jedem. Nemoj tako da pričaš. Hoću. Muka mi. Dobro, to je normalno. Nije normalno, mama. Nije normalno, muka mi je godinama. A da ti majka napravi čaj? Ma neću jebaš čaj. Ja ću ti napravim čaj. Neću čaj. Može jedan čaj? Neću čaj. Meni nije teško. Šta? Hoću ja da skuvam čaj. Sedi ti sam, ajde, ja ću. Pa pusti ti, nemoj ti da se zamraš. Samo ja. Ti, nemoj. Ja hoću. Samo... Skloni se! Skloni se. Ako sam rekla da ja hoću da napravim čaj, ja ću da napravim čaj. Moram ja nešto valjda da naučim. Dobro. Kako si ono pevala, mama? A? Kako si ono pevala? Kako je išla ona pesma? A vrate, debela Jolly bila čora, kokoška, vrate, kapiraš? Vrate, a nije tela nosi džozle, znaš, čopo, vrate, zato što kaže kao ne stoje lepo, vrate. Ti je nešto stavilo lepo. Znaš koja je to bila suprkancija, vrate, znači, jedno mi je jebao ovaj kepa, ne zoveš, i ložio da je džiga. Zato što je načora, vrati, on je kao, vrati, je žiga. Što tražiš, žigo? Što tražim, vrati, ostala mi karta, zvezda, bari, kolje, vrati, ne mogu da nađem, vrati. Počas, vrati, pa pobedili smo, bre. Tužno je biti navijač Partizana, jer sredom sedi kraj malog ekrana i gleda zvezdu svjetskog šampiona kako ide pravo do Londona. Uzmi sve što ti život pruža. Ale, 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 ale. Danas si cvet, sutra uvela ruža. Tužno je biti navijač Partizana, jer sredom sedi kraj malog ekrana. Lep glas imaš, da ti je na mene. I gleda zvezdu svetskog šampiona. Kako ide pravo do Londona? Ale, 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 ale. Ale, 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 ale.
Sada mi je dobro. Nije mi ništa. Stojanović, Radinović, Marović, Šabanađović, Belodedić, Najdovski, Posinački, Jugović, Panča, Savićević i Dragi Šupinić. Ne vidim svetlo nigde. Njene krofne nemojte da probate, ne valjaju ništa. Moja majka je jedna žena koja miriše na cimet. Ujebote, koliko ste dirljivi.